da vas podsjetim da smo obećali da ćemo čitav ovaj kompleks urediti na vrlo pristojan način i omogućiti pre svega sportistima, rekreativcima, ali i mnogobrojnoj deci koje su ovde u ovom naselju koje je u fazi izgradnje i puno zgrada je izgrađeno, da će dakle na kulturan način, lep način provoditi slobodno vreme. I ovaj prostor koji nije bio ranije razređen urbanistički, napravili smo jedan lep projekat uređenja da proširimo parking prostor, da omogućimo parking prostor i za autobuse, ali da napravimo jedan mini pitch teren koji po kvalitetu treba da bude najbolji u Pirotu, da ga koriste i ljudi iz okolnih zgrada, ali i sportisti i rekreativci i ja mislim sve selekcije fudbalskog kluba Radnički. Uložit ćemo negde oko 19 miliona dinara i već ćemo ući u završnu fazu uređenja kompletnog prostora oko zatvorenog bazena koji je, evo, pokazao se posle otvaranja naš ponos Pirota. Ono što je takođe značajno, u frontu bazena, ispred bazena, smo aplicirali u fondovima prekogranične saradnje za uređenje prostora i prvu fazu projekat je prošao, dobio je načelno odobrenje, nadam se da će dobiti i konačno odobrenje, tamo ćemo raditi jedan mali adrenalin park, tako smo ga nazvali u projektu, dakle neke igračke deči koje će izazivati adrenalin i koje nisu do sada viđene u Pirotu, to očekujemo možda sledeće godine i na taj način ćemo, mislim, promeniti kompletnu sliku ovog dela grada i ovaj prostor će zaživeti u potpunosti. Ono što bi voleo u narednom periodu da uradimo, još uvek ne znamo da li ćemo imati novce i kada će to biti, je da bazen koji je po svim standardima efikasan malo relaksiramo i električnom energijom, dakle to je najveći udar na naš budžet, troškovi za električnu energiju i možda ćemo u fazi posle ovoga projektovati jednu solarnu energanu da napravimo dve stvari u jednom, da proizvodimo struju za bazen i da ovaj teren mini pitch napravimo maltene sa polupokrivenim krovom.